i usledila reakcija sudije Jovanetića. Nenad Milijaš će izvesti 11-terac, Milijaš i Božović, Milijaš i 4-1 za Crvenu zvezdu. Izuzetan rezultat ima domaći tim u 68. minutu, precizan, jak šut Milijaša i eto ubedljive prednosti domaćeg tima. Sada igrači Partizana, pre svih Moreira i čini mi se Edinson, protestuju kod sudije Ivanetića, smatraju da je to bio prestrogo dosuđen jedanaesterac, ali eto neumoljiv je glavni arbitar. Crvena zvezda... Crvena zvezda je pogotkom kapitena Milijaša povela sa 2-1. Preciznim udarcem kapiten Milijaš je duplirao vođstvo svog tima. Zvezda stigla do nova tri boda. Milijaš u 35. minutu, 1-0 protiv OFK Beograda. Takođe iz penala Milijaš donosi izjednačenje crveno-belima. Takmičarske mečeve već je preporuka Svetske fudbalske federacije da zemlja koja je igrač ističe na sledećem prijateljskom meču Milijaš, završnica prvog poluvremena, Srbija Kamerun 3-2. Preokret na utakmici. Pogodak Nenada Milijaša za vođstvo od 3-2. 5 golova u prvom poluvremenu. Φορά. Εστέλει την μπάλα στα δίχτυα 3-2. Γυρίζει το παιχνίδι ο Ερυθρός Αστέρας. Και έχω την εντύπωση ότι μπορούσε για κάτι καλύτερο εδώ ο Μιχάλης. Έπεσε. Nenad Milijaš took the responsibility. The Red Star Belgrade midfielder calmly... Izvršće se penal. Vidjet ćemo vrlo brzo i koliko će se igrati u drugom, u prvom poluvremenu, oprostite. Ja dobro vidim. Ali prvo šut Milijaša. Milijaš 1-0 vodi Crvena zvezda. 1-0 vodi Crvena zvezda. 45. minut. 1-0, dakle 9 minuta nadoknade vremena. 9 minuta nadoknade vremena, ako sam ja dobro video četvrtog sudiju, a mislim da jesam. 1-0. Kažem, ako sam dobro video, 9 minuta će se još igrati. U... Pravda se sudi Đokiću, još uvek Vidak Vratić, međutim Milijaš ima priliku da dovede zvezdu u vodstvo. 2-1 za Crvenu zvezdu, drugi gol Nenada Milijaša na ovom meču. Rekao sam na početku susreta da su idealni uslovi za jedan dobar duel i upravo takav ih gledamo. 2-1 vodi zvezda. Ponovo je Spartak imao inicijativu, ponovo je zvezda onako bez prave prilike došla do gola, ova greška Vidaka Vratića. Dalje se ljuti. Sad se pravda i Filipu Kasalici, ali
Zvezda vodi sa 2-1. Nenad Miljaš. Miljaš i Lukač, 1-0 za Crvenu zvezdu u 67. minutu. 9. gol u sezoni Nenada Milijaša. Treći je bio ovo 11. za zvezdu dosuđen ove godine i ove sezone. Precizan Nenad Milijaš i eto, zvezda posle mnogo, mnogo muke vodi sa 1-0. Srednji red. Ipak se isplatio rizik, trud i rizik Crvene zvezde. U jednom trenutku videli smo da je čak sa 4